Je pa lepo guvat. Jesi samo jednom klikni ili... Jednom, dobro, krenulo je. Ajde, pitaj me, pa ću da... Ajde, pričaj o 10. gimnaziji. Šta da kažem, dobri su ljudi, mislim. Ono, dobri su, ali nemaju ovaj... Nemaju kome da se izjedaju. Da. Samo meni, znači, ovaj... Samo pazi ta ruka, taj prst, to ti je... E, samo ga staj, e tako. Ovaj, znači, nemaju kome da se izjedaju, mislim. Hoćete da snimam vrt, ovaj, dvorište, desete? Ne. Pričaj nam, pričaj nam o... Koju si školu završio? Pa kako vam je u desetoj? Pa, odlično. Predivno. Ti ne ideš u to. Ja... Pa znam da ti kažem. Mene vole lepo mi kad dođem u nju. Desetoj. A Jovan Dučić isto ovde preko puta i... Da. I oni kažu, ono, prti BG i to, znaš, kako je bilo, i to, Moskvi i to. Da, da. Moskvi je otišao, brate, ali nije trebao. Nije. On je bio talentovan, ali... Ali narkoman. Ali otišao je u, ono, nije trebao da se drogira, znači, to je loše. Bolji život. Ali život je iznad realnosti, brate. Treba da uživamo u životu, ali kako da uživamo kad nemamo para? Razumeš? I vi ovaj, u desetoj nemate ni doručak, ručak, ni večeru, ništa. Samo mora da učiš i tako. Pa da. A šta na kraju? Ništa. Na kraju, ništa. Aj, pitaj me nešto. Gde je Minja? Minja? Jel znaš ko je Minja? Ne. Pa slikao si se s njim. A. Aha. Ne znam. Ova jedna... Kako se zove? Irina. Vi znate Irinu možda? Ne. Irinu Kostić? Ne. Ne znam. E pa, on, s njom sam napravio video, ono... Češ da nam otpevaš nešto? Ajde, pevaj nešto, da. Da, pevaš u autobusu. Koju pesmu? Pa... Koju god hoćeš. Ima nešto što sam čuo, sad imate na košava na internetu. Ono što kaže, ako odeš sad, ako odeš sad, ne reci mi ni reč, neka ti kišna noć ispere iz oka laž. U čem je draž? Ja nisam Dražen Dali Pagić, ja sam u stvari čovek koji nije pao, nego je ovde pred vama stao. Ja nisam, brate, bez veze reči rekao, ja sam, brate, sve to kolač ispeko. Peko. Na tri sa stepeni, neko treba da se ženi, da trči kod matičara kao neka budala. To nije, brate, ovaj, po sistemu, vezeš se kanapima za ženu, a ona... Kanapima. Vuče kanap i ti, gde ona vuče kanap, ti za njom, u stvari ti si som, u stvari ti si budala jer nemaš slobodu, a ne, možeš samo da piješ kiselu vodu, knjaz Miloš, a ja nisam čovek koš. A ja volim viski, rado ga se sećam. Vade divac, ja sam, brate... Ja se predstavljam divac. Ja isto. Vade divac? Da. Divac? Da. I kako sam sve ovo... Povezao sam, brate, povezao sam sestro, kupiću ti, brate, jetro. A može i pileće čaj i neko basce. Ne ide ti sunce u oči? Ne. Ne ide ti sunce u oči? Onda komarac uskoči. Po tebe skoči. Ti ga ubodi u njegove oči. Da ne vidi komarac kako će da svedoči. On, brate, uzima krv kao neki, brate, crv. Komarac je, brate, huligan. On, brate, huligan, uzima krv kao da je, brate, veliki crv. On se hrani skrvlju čoveka, mislim da pije mleka, a on doveka ko vampir pije krv, ko a vampir. On je prokleti, brate, crv. Treba da prskaju te komarce, te žmarce koji su dosadni i koji bockaju i posle te svrbi, češaš se, napraviš ranu, mjesto da jedeš bananu hranu. A ne da misliš o komarcu koji, brate, samo manipuliše, uzima krv, a ne plati. E, nema, mora da platiš komarcu jer si kobojagi tu. Ti letiš i ovdje me bocneš i ovdje mene svrbi, a ja lako da se navrbi. Zaista. Pa dećiš tamo. Dobro, malo odavde, mislim. Priđi bliže. Na vrbi i vrbi drži, ima zec, a ja hoću da budem zec, ali u šumi, a ti, brate, samo duni vetre, oduvaj smog, jer to je, brate,
čistili ste za dušu. Čistiš dušu vetrom, tako što vetar duva, a ti, brate, čaj kuva, a prekuvao se, pa isparila voda. A idi malo nazad da se vidiš ceo. To ti kažem, nek ti lažem, brate. Kiselo mleko, kiselo mleko. Ja stalno pričam o kiselom mleku. A Pavlaka? I Pavlaka. Pavlaka, brate. Ima ekstra kiselo mleko, imaš ovo obično. Moja kravica. Moja kravica. Moja kravica. Da. Moja kravica. Ima i ono dugotrajno mleko i ono kratkotrajno. Pa ja ne volim mleko. Ne voliš? Ne volim. A jogurt? Volim. Ja ne volim. A čokoladno mleko? E, to obožavam. Aj sad nešto za čokoladno mleko. Čokoladno mleko, ono je, brate, nekako... Kako da jedeš čokoladu? To ono u tečnom stanju. Čokolada, to je... To je prava stvar. Ta čokolada je to ko neka banja. Ko banja? Brate, sranje, hoću da jedem čokoladno mleko. Da piješ. Kako da jedeš, da piješ, Vajta? Popreko, hoću, brate, čokoladno mleko da pijem i suze da ne lijem i da bitku sa đavolom da dobijem, jer treba da dati svima džaba čokoladno mleko i da ljudi žive u radosti do veće mladosti. Bolje živiš u bajci nego da živiš u realnom vremenu gde je grubost i gde je ludost. Gde su kifle 25 dinara, ono malo, ono nema šta da vidiš. Da. Hlebi kifle. A kao dečku će da se svidiš, u stvari, ti zaljubiš u njega, a on ne u tebe. Da te pitam nešto. Što ne obrnuto? Jel imaš devojku? Ma imam, nego. To kako je sve. To? Pitanje je šta će biti. Jel je voliš? Pa volim je, ali... Šta ali? Pa, deca ništa. Pa kada će deca? Kada će deca? Kada će mali Kale? Mali Kale. Kada će Kale da izađe drugi? Ja sam bio na Beograd bar prugi. Kažete nešto o desetom gimnaziju, kakvi su nastavnici, kakva je situacija? Odlični su. Zozan je najbolji profesor. Peva je nešto za Zozonu, da. Zozan? Da. Brata, ko neka diskoteka, Zozan? Baš je ko diskoteka. Tako i na njegovom času. Život je lep, život je lep. Zozon, nastavnik u školi, kad ga vidim, srce me ne boli. Zozon, on je nastavnik u školi, 10. gimnazija, brate, sa njim mogu da jedem salate. Doneću mu prase, samo da prođem sa dvojkom, brate. To će se promuva sa prasetom, brate. Ima da mu ispečem u pekari, doneću mu u pekari. U pekari prase. Da, za zonu i proći ću srpski, i turski, i arapski, na 90. gimnaziji, brata. Lep je dan i... I rado ga se seću. Šta je danas? Koji je danas datum? Danas je 17. maj 2020. Čestite i Lugzetu rođendan. Mi sedimo na klupi... Da, čestite i Lugzetu rođendan. Lugzetu je rođendan. Kome? Lugzetu. Lugzetu? Da. Poželimo nešto. Lugzetu, srećan ti rođendan i želim ti sve najbolje u životu i radu i da... Je to muško ili žensko? Muško, Lugze! Lugzetu, srećan ti rođendan i želim ti sve najbolje u životu i da nađeš suparnicu koja te voli... Suparnicu? Pa mislim... Saputnicu! Saputnicu u životu i da... I da Keve i Čale ti svaki dan daju po 1000 dinara dnevno i da živiš ko čovek i da, ono... Pije čokoladno mleko. Da pije čokoladno mleko i da... Da ima dva kod Zozona. I da... Kako? Da ima dva kod Zozona. Da imaš dva kod Zozona i ovaj... I eto. I eto. Pozdrav. Jel dosta? Jel ne ona ovo isto dugme?